ovde ste jednim divnim povodom danas, naime održava se predstava Pepe Ljuga. A šta nam možete reći o tome? Pepe Ljuga je gotova, završena, upravo je u toku predstava Eko Rock and Grok, u kojoj igram i ja. Predstava Pepe Ljuga je inkluzivna predstava, urađena sa našim udruženjem, znači moje udruženje koje ja vodim, Dečiji centar. Radi sa decom iz opšte populacije, sa decom koji imaju talenta, glumačkih pre svega, i sa decom iz drugih udruženja, decom koje imaju određene intelektualne teškoće ili smetnje u razvoju, određeni invaliditet. Tako da nekih, mogu da kažem, 15 godina već radim uporedo i sa jednima i sa drugima. I to je u stvari najbitnije, to je suština, da ta deca stanu na scenu, evo ovde su bili jako srećni, kad dobiju aplauze, osete se društveno prihvaćenim pre svega i osjećaju se, kako da kažem, ono što je bitno za čoveka koji živi jeste da hoda uspravno i da hoda dostojanstveno i to je kod ove dece na ovaj način donekle ispunjeno. Zahvaljujući tome što kažem, eto, sutra dan ih sretnim u ulici pa ih potapšu pa kažu bravo, bio si super. I oni to, njima je to dovoljno, oni su uvek veseli, nasmejani i jako dobro glume. Suština je u tome da sam ja otkrila pre više godina da dramski metod po kome ja radim njima mnogo znači jer uspevaju da neke svoje emocije koje ne umeju da iskažu ovako, kao što možemo sada ti i ja da razlučimo šta je to što nas muči, šta je to loše i šta je dobro, oni to umeju na sceni da urade i onda im bude mnogo bolje.